Ulazim u drugu dekadu Proza Festa, to je lepa vest. Verovatno to nismo verovali, nismo ni razmišljali toliko pre 11 godina. Maštali smo, da će nam doći Pamuk koji je tad bio Nobelovac, pa je došao. Nedeljko je svašta još maštao i zaista je uspeo ove godine, bio istrajan u ovome da nam gost bude Peter Handke. I za Ljosu je kriv, u dobroj meri njegova upornost, ali ne samo njegova, nego svih ostalih ljudi koji rade u Proza Festu i koji su utemeljili, koje i vidite ovde i neke i ne vidite, i nekoliko ranijih garnitura rukovodstva Kulturnog centra naravno podržalo ovaj festival. I on je dubinski i suštinski. Zašto? Zato što komunicira na pravi način. Nije samo manifestni ova 4 dana dok traje, nego on traje i pre toga, dok vi dobijete knjige, čitate, razgovarate, živite s tim piscima, a traje i posle. I čini mi se da ostavlja jedan trajan pečat ovome gradu. To je jedan dobar model kako ovo jeste grad kulture i zašto jeste grad kulture. Kao što smo mi, bare moja generacija, mi smo zaista maštali o rock muzici. Rock muzika je bila subverzivna stvar skoro tada i nismo mogli da zamislimo da će nešto postojati kao Exit, ono što je sad vama normalno da idete, ne znam, na tvrđavu. Mi to nismo, evo, ovi malo stariji to znaju. Nismo mogli zamisliti da će tako nešto postojati, takav festival u našem gradu. Isto tako u književnosti, da, Kulturni centar je uvek bio dobar, tribina Kulturnog centra je bila važno mesto u ovoj zemlji i dolazili smo ovde, slušali pisce, uvek su to bile prepune književne večeri. Međutim, ovakvu jednu vrstu festivala, znači da vam uvek dođe nekoliko velikih svetskih pisaca, znači nije u pitanju samo Handke, samo šlag na torti, imate jednu Luisu Valenzuelu koja je veliki pisac, koja iz Novog Sada odlazi u Buenos Aires da otvori sajam knjiga u Buenos Airesu. Sajam knjiga u Buenos Airesu poseti 1,5 miliona ljudi. To je najveći, uz Guadalajaru, najveći sajam hispano područje koje čini preko 500 miliona ljudi, govornika. Santiago Roncagliolo, recimo, isto jedan mlađi pisac, ali koji je dobio niz ključnih nagrada na tom španskom jeziku. Zatim imamo našeg pisca Mirka Demića, dobitnika Andrićeve nagrade, ove godine dobitnika nagrade Meša Selimović. U stvari tu pokazujemo uvek jednu tendenciju da uz velike svetske pise uvek budu pisci koji su se nečim kvalifikovali, znači najvećim našim nagradama. Mislim da je bilo 15 dobitnika Ninove nagrade, bilo je preko 80 pisaca, ja sad ne mogu već ni da saberem, Nedeljko to bolje zna, tu evidenciju, ali imali smo pisce ovde, sećate se, iz Australije, iz Turske, sećam se, Samantha Schweblin, recimo, koja je bila pretprošle godine u Isidorinoj gimnaziji i mislim da je bila jako, jako dobro prihvaćena tamo. Evo, sad ću se obavestiti da se nalazi u najužem, to je inače mlad pisac, veoma mlad pisac, ali značajan, nalazi se u najužem izboru za internacionalni Man Booker nagradu. Recimo, znaćemo za nekoliko nedelja da li će je i dobiti. Guillermo Martinez nam je prošle godine bio. Bio nam je Evgenij Vodolaskin iz Rusije, samo da se setimo, koji je sada posle toga objavio, eto da vas podsjetim, roman Avijator, koji je još bolji od svega onoga što je napisao, tako da sada stiče posebnu slavu u svetu i prevodi se ta knjiga. Hoću da kažem, u središtu smo stvari, to u stvari jeste suština Proza Festa, da budemo tu, da stvari nisu manifestne, znači i da možemo. Meni je krivo, recimo sada kada gledam kako naše školstvo, ovo što i sociolozi kaže, stvarno smo propali, pored ostalog, zbog toga što je izmešteno školstvo u nekakve prostore nečitanja, pre svega. Ja se sećam kada sam išao u školu, u moju školu su dolazili svi pisci. I Desanka Maksimović, i Branko Ćopić, i ne znam, Mika Antić, i sve sam ih video, sve sam ih znao, i mislim da je to jako važna stvar, znači, za decu, da tamo gde primaju, da vide i žive ljude.
I zbog toga, eto, i to je odgovor zašto je važan Proza Fest. Zaista, jedan od najvažnijih festivala. I još jednu stvar samo da kažem, svi pisci s kojima posle komuniciramo, nakon Proza Festa, svi su oduševljeni vama, odnosno vašim starim kolegama s kojima su razgovarali. Zašto? Zato što su uvek su otkrili u toj vašoj nepatvorenosti koju ima mlado, su otkrili neka pitanja koja su ključna, kojim veliki književni kritičari koji su svašta pročitali, svašta znaju, vladaju, sva, ne postave, ne vide onu najjednostavniju stvar. I mnogi su upravo to su mi rekli mnogi koji su bili ovde i to je još jedna onako neverovatna dobra reklama za našu zemlju i za naše ljude, to što imamo ambasadore posle u svetu. Ne sećam se da se ikome nije svideo Proza Fest. Hvala.